Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Za danas, kao što vidite, me nema tu, nego je tu samo su moje ruke i moj telefon. Uglavnom, ja sam pre godinu i nešto danas snimala šta se nalazi na mom telefonu i vama se to dopalo. Tako da, danas snimamo video ponovo. I da, ništa se nešto specijalno nije promenilo, ali vam je to vas dosta tražilo. Tako da, što se tiče mog telefona, imam My 3G Case maskicu, kao što verovatno znate, jer su oni fenomenalni za maske. I moj telefon je iPhone 6. Kada se telefon otključa, on izgleda ovako, slika je Blair i piše "You need to be called to be queen" i naravno imam šifru na telefonu. Ja nisam updateovala softver, tako da je moj telefon još uvijek onaj stari. Kada se otvori moj telefon, imam dve strane, tamo je moja slika naravno, zato što ja sam veliki narcis. I idemo na prvu stranu, kao što vidite na prvoj strani su poruke, kalendar, slike, kamera i sve one dosadne stvari. Od svega ovoga koristim jedino ovo i naravno prve četiri aplikacije kada su mi potrebne i alarm. Dole imam za zvanje telefona, kontakte, YouTube i muziku. Ovo su mi negde najpotrebnije aplikacije. Telefon naravno nema šta tu mnogo da vam pričam. Tiče kontakata, to su svi. YouTube naravno, YouTube je omiljena aplikacija, ovo je moj kanal, tu su mi sve što mi je potrebno za moj kanal, ovde su ljudi koje pratim i tako dalje i tako bliže, i muzika, naravno, moja playlista, tugo. Uglavnom, to nije jedina aplikacija za muziku koju koristim, ali trenutno jeste, znači trenutno samo koristim nju. I kada odemo na drugu stranu, tu dolazi zanimljiv deo, prvo mailovi, kojih trenutno, hvala Bogu, nemam novih, jer sam danas sve očistila, ali to je stalno puno, jer meni tu stižu svi mailovi, jer mi je mail na telefonu kao oni koji koristim. FaceTime, koji sam možda upotrebila jednom, ali nešto ne. Kalkulator, Safari, koji realno ne koristim, pošto imam aplikaciju Google. I prelazimo na zanimljivije stvari. Uglavnom, tu je Facebook. Facebook također slabo koristim, imam moj privatni profil, ali koristim ga realno samo za privatne svrhe, da ne ulazim sad tu. Znači, piše jedini pravi profil i tu zaista ne prihvatam nikoga. Messenger, koji sam ranije koristila stalno, više jako slabo, nekih nesrećnih 10 poruka, ali slabo ja to koristim, eventualno kada mi treba nešto ko posla ili tako. E, onda dolazimo do Instagrama. Instagram je mreža koju ja najviše koristim i najviše volim. Evo slike sa mog prvog spota i jako volim ove fan stranice. Tu su My 3G Case maske, mislim da nije to moja maskica. Obaveštenja i ovo bi bio moj profil. Ako me niste zapratili, ne znam šta čekate, vidite kako sam upisana. Uglavnom, da, tu je poslednja slika koju sam izbacila. I onda se dopadaju slike kada kačem s tutorialima, tako da to jest kada kačem slike šminke. Evo mi je jedna od omiljenih, moram da vam preznam, jedna da vam se dopala. Dobro, da se zanemarimo s Instagramom. Tu je muzika koja je klasična muzika koja se skida preko iTunesa, koju ja realno ne koristim zato što nekako imam aplikacije za muziku i nije mi potrebna. U ovaj folder nisam ušla nikad, u stvari jesam kad mi je trebao voice memo zato što iPhone zaista ima jako kvalitetno snimanje, tako da to eventualno sam koristila za neke videe ili tako nešto. Onda imam ovo Find Friends koji stvarno ne znam šta je, niti sam ikad upalila to. Sa ove strane imamo moje omiljene aplikacije, Snapchat. Snapchat je moj život. Na privatnom Snapchat ja jako puno koristim, ali ga realno ne prihvatam nikoga, zato što mi je Snapchat privatan i to je negde moja privatnost. Google. Ovo je aplikacija iz koje ja bukvalno ne izlazim, jer tu imam dnevni horoskop i ostale koje kakve stvari. Zatim WhatsApp. Milion i jedna grupa, pozdrav za sve ove ljude, nadam se da me neće ubiti jer se vide neke poruke. Ok, i imamo Google Maps, pošto Ružica, hvala Bogu, je izuzetno nesposobno dete i nema pojma da se snađe po gradu bez taksija, tako da kad idem negde, a da ne idem kolima, ovo je, ne znam da sam poslednje išla. Nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Tako da, eto, onda ide ponovo Find iPhone, to je nešto za traženje telefona, ako se izgubi verovatno, ali mi to nije potrebno. I onda ide moja obsesija, to je Candy Crush, mislim da se tako zove i na iPhone-u. Ja sam na 200 i nekom nivou, ja ovo igram stalno, ja sve živce pogubim ovde Candy Crush, vidimo na kom sam ja nivou. Ja ovde sve živce pogubim i ovo igram kada god sam nervozna, kada god nisam nervozna, ja sam na 230. nivou, tako da je drugarica, to jest ja sam vam pukla totalno.
Uglavnom, onda imamo page, tu odatle vodim svoju stranicu na Facebooku. Odatle vodim svoju stranicu na Facebooku, ako je niste lajkovali, obavezno je lajkujte, ostavit ću opis ispod i tu imate sve već redom, sve moje stvari sa Instagrama i još nekih dodatnih stvari. Zatim deo za muziku, iPlay, to sam koristila ranije, igricli koji ne znam ni zašto više imam u telefonu, ali okej. Okay. iPlay, tu imam neke stare pesme, tipa još od pre godinu dana, samo što mislim da ovdje više ne može da se skida muzika i onda zato više ovo ne koristim, ali imam tu neke stare pesme koje su mi uvijek potrebne da ih ne bih skidala ponovo. Onda, šta imamo? Imamo ovdje edit. E da, ovako. Znači, deo gdje ste me pitali kako editujem slike na Instagramu. Mislim da je to ipak bio najtraženiji video, tako da sada ću vam pokazati. Aplikaciju koju koristim pre svega je Facetune. To je bukvalno aplikacija koju koriste svi blogeri. Kao što vidite, ovdje sam uređivala fotku. Znači, obično kada uređujem sliku, ja ne radim ništa specijalno. Odem na whiten, izbelim pozadinu, idem na smooth ako imam nešto na licu što mi se ne dopada. Details je kad hoću da povećam svetlo ili highlighter. I imam tu još par stvari za povećavanje svetla, ali to je otprilike to što ja koristim za slike za editovanje. Znači ništa nešto specijalno. Druga aplikacija koju koristim za editovanje je VSCO. Ne znam, ja tako zovem i to se nikad neće promijeniti, iako znam da se to tako ne zove. Ovdje idem na neke slike koje su mi u telefonu. Ovdje dodam, nađem šta hoću. Naprimjer, želim da stavim filter na ovu sliku. Označim je. Označim je, ubacim je tu i filtere koje ja stavljam su ili HB1 ili HB2 i onda tu imate da podesite koliko želite da bude filter jak i koliko ne želite. Onda s ove strane imate svetlost, koliko želite da bude svetla slika, koliko želite da bude tamnija ili ne želite. Nebitno i tako, ima svašta ovdje tako da, izvinjam se, ima svašta ovdje tako da čekirajte to ako vas to zanima. Imamo Snapseed, to je aplikacija koju sam skinula jer mi je rekao Vlada Street Fashion, ovim putem veliki pozdrav za njega, ali ja ovo ne umam da koristim, tako da probala sam nekad, jedan put, ali nešto mi baš i nije išlo, tako da Snapseed imam tu, eto, čisto radi reda. PhotoX je aplikacija gdje mi stoje slike koje ne želim da se vide u mojoj galeriji, koje su, da kažemo, sakrivene i tu ne bih da ulazim. I imamo kamera Canon, to je da bih mogla direktno kameru da povežem sa telefonom. I se zove kamera Canon, jeste. Ovdje imamo Viber, tu sam u nekom grupnom chatu, tako da samo ga zato i imam. I to je otprilike to. Ništa nešto specijalno nema na mom telefonu. Mislim da je to sve što vas je zanimalo. Najviše ovo sa editovanjem fotki. Ako želite specijalan video da vam ja izeditujem neku sliku, to jest da izeditujem neku svoju sliku, napišite mi u komentarima, ne samo da vam pokažem aplikacije. I to je to za sada. Ljubim vas puno i volim i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!